Znači, ako ćete mi verovati, ako nećete. Znači, mislim, kako mi Bog, ti da kažem krenu da pijemo? Ujutru, jel da? E, zamisli sad ovo je, znači, mi smo krenu ujutru da pinjemo. Izrezamo se ludilo, ovo onda razumeš, ovo je ono. I u jednom momentu, u 8 uveče, ne, bagine, bitno je. U jednom momentu, ali ovo je istina, evo mi ga. Da. U jednom istinu, rekao, Dule, ajde lijepo doši. Dule, ajde lijepo doši. Ajde, mi smo popili sa Dule.